A onda bi možda bila ovaj knjiga ne znam da li bih nekoga kao državu i zemlju nešto povrijedio, a možda ne bih ni želio drugima osim zlo. To je njihov obrad, njihov. Ne bih od toga dobio neke koristi velike. Što bi ja to napisao, možda bi ljudi čitali, možda bi knjiga bila čitana i ostalo. Pa sam ovako jednom prilikom rekao da čovjek kad idete u osnovnu školu pa vam daju da sastavite pisani sastav za neku temu. Na 2-3 lista. 2 stranice, ne lista. To su velike obaveze. Vi napravite neku knjigu, treba dugo da sjedite, da pišete i da posebno takvu knjigu koja govori o nekim događajima i koja može da nešto znači za nekoga ili dobro ili pozitivno ili tako redom, a možda za mene više ne znači ništa jer ja čovjek više imam i godine i ostalo i mislim da sam ovim knjigama pokazao ko sam ja i ostalo, pa razmišljam se dugo, već imam i pripremljen materijala, možda ću i objaviti neku knjigu u sažetom ovaj delu. Skoro bi mogao da je objavim, ali evo još sam na dilemi toj da li ću je napisati. Da li ću pustiti da se štampa? Da li ćete zapravo objaviti i ja širu javnost upoznati sa samim sadržajem? Možda će se nekad objaviti pa će neko čitati. I evo za sam kraj nismo rekli dosta toga, ali premijerno ste danas ovde i iz tog razloga da ostavimo prostora za još neko druženje, naravno ne odmah, znam vaš stav, rekli ste i na početku, ali ja verujem da će biti prilike ne u nekoj bližoj, ali možda u nekoj daljoj budućnosti da se opet družimo i da opet pričamo o temama o kojima danas nismo govorili. Evo za sam kraj, ako uzmemo u obzir sve što ste prošli i sve što ste videli i čemu ste svedočili i ako pričamo o ovom vremenu danas i situacija u Srbiji, u Evropi, u celom svetu, generale, u kom pravcu idemo, koji je put, da li smo na ivici toga da skrenemo s puta ili smo već uveliko skrenuli, šta prognozirate da će se dogoditi na osnovu svih činjenica i faktora koji su nam poznati? Pa vama hvala evo na svemu tome što ste rekli. Znate kako, najvažnije što stalno pričamo sve u tome jeste da volimo svoju Srbiju, da verujemo da mi i da znamo da mi drugu otadžbinu nemamo, da znamo da oni ljudi koji su bez svoje otadžbine i bez svega onoga što treba, da nikada neće ništa značiti, to je to ko čovjek bez majke, ko dete, bez roditelja i nećemo moći nikada napred i zato nam je potrebno jedno veliko jedinstvo koje su nam stalno narušavali, posebno srpskog naroda i svih drugih građana koji žive u ovoj zemlji, da vole svoju otadžbinu Srbiju koja im sve daje što je potrebno da im dade, da ne trebamo biti uplašeni, jer od nas ne zavisi ništa. Sve drugo